Dragi mlekađio, otišli smo na odmor. Ne donositi nam mleko dve nedelje. Šta da, dve nedelje bez mleka? Oh no. Ajde. Zaboravili su da izbace mačku. Pa ja sam mačak. Prestani da skačeš tako da mogu da te zgrabim. Neće mene ispraviti majmunom. Čeh, ništa nije ostalo. Same kosti. Moram nekim da napolim stomak. Stoj, ne mrdaj. Pogledaj tu građu. Pa to je fantastično. Taj izraz lica. Čini mi se da sam naišao. Ludo. Biću šampion u hvatanju miseva. Možda i šampion u hvatanju vukova. Molim te, primi me. Ja moram to da postanem. Laži, boj si čovek. Slušaj ti, misu, sad više nema skud. Da znaš da sam sad pripremio pravi trik. Ma prestani već jednom da skačeš. Kako misliš da se ćapim, kad me stoji smirno? Bezanje ti neće... Još se ti mali stario, ja sam ovdje gazda. Hajde priče, dotanj! Molim vas, spasite promrzlu mačku njene ledene sudbine. O, blagi Bože, sirota, polusmrznuta maca. Ureću te, volim da imam mačku u kući, ali obe ne mogu zadržati. Odrasla mačka, a ponaša se kao beba. Smešno. Letećeš napolje. Tebe ubiti! Sve, nemoj, ne pucaj! Dosta! I thought police! I did! Hello, breakfast! No, don't hit him, Dwanny! You'll be Towie! Hello, Putty Tat. My mommy don't want me to have a cute little Putty Tat to play with. But you're different. In the house.